Da li se slušame? Ajde, pevili zajedno? Ajde, računam. Što sjaje od okive, po očas čustva, jedan beo kontumira, raditelja nekoja parna. Moja dom od ime to dalekuje, puštajte me da ja vidim svetlina dan. Sonce pade silno, neka smeta i pticite da se naganaju. Jedinstweno što možda jedna izveza što vas naparavite.
i nesam zvezda što sjaje od nokine. Sonce radenje silno neka sveta i ptici te da se nakadaju. Ne palajte vino i smireno je, jedinstvenost što Boža jedna izglasa solac na paradine. Ne palajte vino i smireno je, jedinstvenost što Boža jedna izglasa solac na paradine. I ptice da se vrata ne palajte vino i spijeno je, jedinstveno što možem je da izlezam s vas na paradite.